Pozdrav svima, ja sam ZOBR i evo nas danas u mom novom videu na mom kanalu. Ovo nije tvoj kanal. Pa dobro. Ovo je moja soba. Ne, vezi. Sad je moja. Pozdrav svima ljudi. Dobrodošli u novi vlog. I sa nama je tu jedan od boljih youtubera Balkana, ovaj crveni auto. Znači, gdje si Zobro? Tu sam ja. E, došao je do mene Zobro. On je inače neartikulisani Pokemon. Gdje si Zobro? Iza tega. Samo jako. Znači, danas ćemo da radimo neke mnogo lute stvari. I šta ćemo da radimo, Zobro? Šta ti misliš? Šta se smiješ reći, šta ćemo da radimo? Danas ćemo da oblačimo kostime konja i da... E, može. Ja ponosam konja od Urancu i možemo da idemo da plašimo ljude i malo ćemo ja i Zobro da se šetamo, pričamo šta mi se desilo kad sam imao 3 godine story time, šalim se, nećemo to, ali... E, ljudi, znači ovo što ćete sada vidjeti je drugi dan jer je Zobro morao brzo ide kući, tako da je to drugi dan, samim tim u tom drugom danu je bio skup, došli su nos Isa, Cone, Jana Dačović i ostali youtuberi, tako da samo da znate šta se radi. Pozdravko, dobrodošli, tu je s nama Simon, Fifi, evo ga, tu je Nemanja, brat moj, tu je Gaston. Znači sad idemo kao na neki skup, tamo su Zobra, Cone, nos Isa i ona njegova žena, ta Maruška, valjda, nema veze. Rokamo sad u centar, pričamo negdje od pozadi jer želimo da nas djeca direktno napadaju i vidimo se posle. Dobre, to smo pokupili i sad ćemo da idemo sa malo tajnijeg mjesta na centar, tačnije malo... Ovo su zadnje vrata. Ovo je žulj koji... Dječko, kada što gledala te sve sve zasura? Ajmo svi. Sup, boys. Idemo sad da imamo dječicu na centru. Tamo je samo Cone, ima dosta dece. Dosta, verujte mi. Sad će nos isto i svi i bit će strašno. Pa možemo da idemo. Okej, sad već možete vidjeti da sam tu malo više svjetskog klipove, to je zašto sam više manjih snimaka i kraćih snimaka snimio. Znači, uglavnom, sad smo išli da se slikamo s youtuberima, a kasnije smo išli da jedemo i nastavlja se vlog. Znaš da potpisujem sad? A ja bi slikao. Jel može odmah? Jel mogu? Jel smijem? E, hvala ti za slikao. Čudno. Može! A ti snimaš! Aha, počelica dođevala za vlaka. Jebote! Ajde, Cone! Ti si Cone, jel tako? Ajde, Cone! Popni se, digni se, nadigni se. Sad si više od mene. Ti si više od mene zbog kose, te buđave. Šalim se. Haha, smešno. Cone, molim te, molim te. Prvo je došao nos Isa, pa ja, pa Zobra, pa Cone i sada Jana Dačić. Ovaj skup postaje sve veći i veći. Ljudi, doći će muđa, muđa! Šalim se, neće. Ali možda dođe. Možda dođe muđa. Nikola, ja samo želim da usvojim tvoje dijete. Molim. Zašto me napadate? Zašto? Ne, ne, ne. E, jesi ti Marija Žeđin ili Jana Dačović? E, mogu to da znam. Šta misliš? E, mogu da se slikam s tom, molim te. Ako si Marija Žeđin, ako nisi. E, ništa ne. Sramota. Nas je puno ovdje. Aaaa! Deca na klupi, jesu, nema veze. Koliko nas je ovdje? Ima nas. Dobro, dobro! Zabi se na Andrija Games! Ajde ovako, ajde ovako. Da kažemo svi zajedno, eto, brz. Ajde. Na tri. Jel ok? Jedan, dva, tri. Eto, brz! Nice. On je moj dečko novi. A to je, a ona je zamena za Janu Dačović. Ćao. Sad smo jeli, to je moj brat Nemanja Pis i to je moj kum. Ćao kume. Sisa, sad znamo da im stoje pare. Ovo je, dobro. Tu je Cone, ćao Cone. Neće da se javim za moj pot, jel tako? Imate broj u deskripciji, tu je Zobro. Šta ste izdalo? Simon, Filip, Gastone.
Cotton camera. Ljudi, cigara u tanjiru. Cone. Cotton camera, cotton camera. Uuuu. I to i sad iz obra puši strašno. Ja samo reagujem. Vov reagujem. Ćao. Ajde, ne zapali. Šta? S, dobro! Okršaj bilijaru. Okršaj titan. Koli će pobediti, vidite posle reklama. Sol je tu i ostala samo crna. Vidim ja odavde, zoomiram, dok je plava Zobrina, da imamo šta će da se desi. To je bilo opasno, to je bilo opasno. Vidi, idemo sad. Naravno da hoće. Zobra, face reveal, idemo. Zobra, roka. Nemoj da plačeš, nemoj da plačeš, bravo, da ti brišem suze, tako. Sone, nisi loži. Sone, idemo, da čestitamo pobjedniku. Može ovaj izjava za kamere. Trudio sam se. Trudio se, žurio je. Ja sam kod njima djevojka prilažem. Nije loš, nije loš. Ovo je kraj ovog dana. Kraj! No, Sisa nam odlazi iz našeg rodnog grada. Ćao. Koršumlije. Ćao, kralje. Odlazi i lažno Jana Dačović. I tu je ovaj što je trikovo, prenkovo, xdxd. Tu je Fiki. Aj reci, ljudi, ova mi je Dušan AK Serbian Enderman. Znači, aj Dušane, reci i ćao drugari sa vama, Serbian Enderman. I ćao drugari sa vama, Serbian Enderman. I dobro, znači ovdje smo došli do autobuske stanice da otpratimo lažnu Janu Dačović, aka Marija Žeželj i gdje je Sisa, eno. Sladak je Sviga Sub, imate i Vlodzr i No Sisa kanal u deskripciji. To je moj brat Simon, imate od svih njih kanale. I vidimo se posle, bok.